Želimo da vam ukažemo na sledeće podatke. Prema izveštaju Svetske banke, Srbija se nalazi, nećete verovati, na 175. mestu od ukupno 183 zemlje po brzini i lakoći dobijanja građevinskih dozvola. Zašto smo ovo rekli? Pa zato što je to jedna od ključnih stvari po kojima cenite mogućnost i šansu za investicije u bilo koje zemlje na svetu. Dakle, onaj ko želi da zaradi novac, on želi da brzo završi sve tehničke probleme, on želi da završi gradnju, da izvuče profit iz onoga što je gradio i da ulaže u neke nove projekte. Ako je njemu potrebno 349 dana, kao što je to recimo prosečno potrebno u Beogradu, kad još gospoda blagoizvole da daju tu dozvolu, dakle, kad izdaju dozvole prosečno je 349 dana, onda se pitajte, a ko može od svetskih investitora ili domaćih investitora ikada da želi da ulaže u našu zemlju? I zato nije čudo što imamo svakoga dana pad zaposlenosti, što imamo svakoga dana sve manje investicija, sem naravno u izbornoj kampanji, tako da ja očekujem, gledajući njihove spotove i njihove izborne kampanje, da mi uskoro počnemo da uvozimo radnu snagu. Iz celog sveta će ljudi da dolaze da rade u Srbiju. Postaćemo atraktivni kao Nemačka, Austrija i Švajcarska, imajući u vidu kako se oni u spotovima ponašaju.